Ćao drugari, kao što su mnogi od vas videli na Instagramu, evo konačno je došli taj trenutak da podelim ovaj poklon koji sam zamislio za vas. A u pitanju je i ponov set za održavanje lanca u stvari. Da bi vam lanac bio čist kao moj i svež i opran, poklanjam vam ovaj prelepi set. Šta je uslov? Uslov je da me zapratite na Instagramu, dole vidite nalog mog Instagrama, zapratite me i u komentaru tagujte 2 svoja prijatelja. Komentari su neograničeni, ali uvek moraju da budu novi prijatelji, nova imena tagovana. Tako da želim puno sreće svima, hajde da se po prvi put igramo zajedno. Vidimo se!